Rashladna je vitrina u takozvanom mlečnom paviljonu na zelenoj pijaci gde je prodavano meso životinskog porekla, prazne su već nekoliko dana. Slično je bilo i na pijaci i na aerodromu. Jedan od prodavaca, Saša Radovanović iz Lužnica, zakupac vitrine, prodavao je živinsko meso, kaže, 12 godina i tvrdi da je uvek sve bilo u redu. Iste tvrdnje iznosi Marina Đurđevi sa pijace na aerodromu. Izvršeno stvarno spektakularnu akciju. Akciju sklanjanja, kupljenja, uništavanja, nošenja na analizu, šta su radili sa tim mojim mesom. Dobio sam zabranu automatski rade jer nisam navodno imao odgovarajuću dokumentaciju, nisam navodno imao originalna pakovanja. Šta već, u cijeloj priči, ne znam kako to treba da, i dan zdanje ne znam kako to treba da funkcioniše. Posle 12 godina rada ja ne znam kako treba da funkcioniše. Tako da sam odmah sutran dobio automatski zabranu rada, dok se ne obnovi, navodno najveći problem je dokumentacija. To jest da se izvrši registracija samog prodajnog mesta u APR-u, što lično što se mene tiče nije sporno. Inspekcija upala i ponašala se prema nama kao da smo neki kriminalci, kao da ne znam šta prodajemo. Ljudi su se skupili u krug, gledali su jer oni su loše nastupili, hteli su robu da nam plene, imali smo sve kompletnu dokumentaciju, deklaracije i ostalo. Oni su rekli da te deklaracije nisu važeće jer ne stoje količine na njima i ostalo. Mislim, roba je rinfuzna, kako da stoji količine. Mi imamo otpremnicu na kojoj stoji količina. U veterinarskoj inspekciji kažu da je bila u pitanju redovna akcijska kontrola bezbednosti hrane u prometu uoči uskršnjih praznika. Nalog veterinarskoj inspekciji nije potreban da bi sprovodila službene kontrole. Mi radimo u skladu sa svim zakonima koji propisuju nadležnosti veterinarske inspekcije. Radimo u skladu sa godišnjim i mesečnim planom i analizom rizika. Na aerodromu, kao i na pijaci, na zelenoj pijaci u centru, smo zatekli hranu životinskog porekla koja nema poreklo, znači da je nebezbedna za ishranu ljudi. Samim time smo preduzeli i mere koje su propisane zakonom, povukli je iz prometa, doneli, sačinili zapisnike i rešenja da se takve stvari ne bi više ponovile. Inspekcija je utvrdila da je meso bilo izloženo na nehigijenski način, nije bilo u originalnom pakovanju, da pojedini prodavci nisu imali dokaze o poreklu hrane, deklaracije sa podacima o proizvođaču mesa, niti su registrovani u centralnom registru objekata kao ni u Agenciji za privredne registre. Subjekat u poslovanju hranom mora da dokaže inspekciji sledljivost, što znači da je ta hrana životinskog porekla, o njoj sad govorimo, proizvedena na takav način koji je pod kontrolom, da je u registrovanim ili odobrenim objektima upravi za veterinu i da se poštuju svi pravilnici koji proističu iz zakona o bezbednosti hrane, odnosno sledljivost, popularno rečeno, od njive do trpeze. Veterinarska inspekcija je naložila prodavcima da otklone nedostatke u potrebnoj dokumentaciji, a do tada ne mogu prodavati piliće na gradskim pijacama. Istovremeno apeluju na građane da meso bez porekla, van originalnog pakovanja i bez deklaracije ne kupuju.